Pa ovo nam je bila, napravili smo takvu situaciju da nam je ovo bila najbitnija utakmica do sad. Sada treba maksimalno ozbiljno shvatiti ekipu Japana koja je se pokazala kao težak protivnik. Videli smo i utakmicama protiv Australije i protiv Grčke da su čak i vodili 2-3 razlike i sada nam je bukvalno svaka utakmica kao finale i još ne znamo protiv koga bi mogli u četvrtfinalu da igramo, ali najbolje da ne pričamo unapred ništa, nego da jednostavno idemo od utakmice do utakmice i da igramo kako znamo, tako da tako i najbolje funkcionišemo kad svaku utakmicu gledamo kao posljednju. Pao kamen sa srca, onako, mislim da sad... Pa jeste, dosta je bilo lakše sinoć posle svega. Kažem, opet smo dosta promašivali, ali to je nekako bilo iz želje da završimo kako treba, ali kažem, rezultat na kraju povoljan, utakmicu smo priveli kraju kako je trebalo, ali kažem, opet je utakmica puna tenzije, mi motivisani, oni motivisani, svi igraju za prolaz, zna se ulog i drago mi što smo uspeli u tim najtežim momentima po ko zna koji put da odigramo kako treba. Podrška sa tribina i odlično konačno jako lep dan za naš olimpijski tim. Pa da, mnogo nam je značilo kad videli smo ih već na predstavljanju sve na tribinama, svaka čast i košarkašima koji su došli odmah posle njihove utakmice i svaka im čast navijali su i posle smo se videli, ali video je već kasno, tako da ovaj termin malo u 10:10 nije baš najpopularniji za vaterpolo, ali opet dobra atmosfera, imali smo punu podršku sa tribina i svaka čast njima svima. Sada, ako se ne varam, vi prelazite u onaj drugi bazen, tako? Pa mi smo jutros... Pa ne, bukvalno je Žabokrečina, ali sad smo saznali da možda i neće tako biti, da ćemo ostati na tom bazenu, ne znam iz kojih razloga, mislim znam, ali ajde da ne pričamo dalje. Jednostavno ne treba se opterećujemo time, kako i drugima, tako i nama, tako i treba gledati, ali definitivno da voda i uslovi koji su trenutno nisu zadovoljavajući, ali opet kažem, kako drugima, tako i nama. Pa Japan je ekipa koja igra neki potpuno neobičan vaterpolo, nešto što niti mi, to jest mi iz Evrope, niti Amerikanci, niti Australijanci nismo navikli. Neki polupresing beže od duela i to im dosta dobro ide. Brzo završavaju akcije i najbitnije u ovoj utakmici biti skoncentrisani, jer fizički ne mogu da nam pariraju, ali grade tu neku igru i svaka im čast na tome, stvarno pronašli su formulu za svoje fizičke sposobnosti, ali kažem, opet treba maksimalno ozbiljno prići i ako mi odigramo kako treba, mislim da ne bi trebalo da bude problema.